Danas je nesrećan dan sinu. I prvi mu je pogled pao na bedu, najbližu njemu. U tihom predgrađu jedna je majka rasplela kosu sedu, jer joj je sin preminuo. Danas je umro jedan čovek i majka mu je vriskala. O, kad čovek nije čovek, već rob nekog koga nema, od koga sam do juče milost iskala. O, kada je čovek gori nego crv, neka se raspe po zemlji anatema i neka se prolije sva crvena krv. O, sine, moj dobri sine, otac ti nije sveti duh, ni drvodelja sa livanskih puta. Sine, ti si plod dve neme žudnje i jednog besvesnog minuta. Nisam te rodila u jaslama, već u krvavoj postelji između 4 vlažna duvara jednog šarenog, zamrzlog januara. Sine, tebi su i meni rekli da smo robovi. I naša su srca bez milosti sekli. I našu su dušu razvlačili. I sve su nam uvek tumačili da se setimo da to Bog tako želi. Rođeni, mrtvi sine. Bog je laž i naši su ga dušmani izumeli. Ustani, sine, da se svetimo, da krvlju vekovnih namesnika Boga posvetimo forume Rima, da kopljem ponovo probodemo rebro učitelju iz Jerusalima, da iskopamo Judino srebro i da na tome svetom mestu podignemo čoveku hram i da u taj hram dovedemo našu novu vestu koja će sebe iskreno dati. Ustani, sine, da grozne laži koje se javljaju u ime oca i sina sahrane sin i mati. Danas je umro jedan čovek i zalud je majka sede kose čupala i u grudi se lupala. Nije se probudio. Onda ga je sama okupala i obukla ga u crno. I u dnu svoga vrta, o ponoći, sama ga je sahranila. I tužna se majka čovekova tu, kraj groba, nastanila.